Naporan trening još jedan u nizu. Tu obliveni ste znojem, vredno se radi. Da li ste zadovoljni trenutnom formom? Pa da, zadovoljan sam trenutnom formom, radi se dobro. Bio sam, povezao sam tri pripreme ovog leta. Radimo u kondicionu sa Peđom Krstovićem, sa atletskim klubom. Zadovoljan sam formom i mislim da ću da uspešno prođem na sledećim takmičenjima. Koja takmičenja vas očekuju? Pa, trebalo je Budimpešta Open, ali najverovatnije neću da idem na to. Posle toga ima nekih kontrolnih turnira, nakon kojih će da se odluči da li ću da idem ili neku drugu iz kategorije na svetsko prvenstvo u Španiji. Fakultet, obaveze prema reprezentaciji, kako to uskladiti? To ćemo da vidimo, to je sledeći izazov. Verujem da će i tu biti jako uspešno. Inače, koje su to takmičenja koje su pred vama od onih koje možemo da izdvojimo kao najznačajnija možda? Ili je svako ipak značajno? Svako je značajno, to je sad taj period kada se svako boduje, svako se gleda, svaki pripreme, svaki trening se uzima u obzir, tako da sve zavisi od mog nekog pristupa svemu tome i nadam se da će ishod da bude dobar. Ovoga leta vredno se radilo, dakle možemo da kažemo da je forma ovako top. Dobro, još oštrimo tu olovku za formu. Nadam se da će da bude najbolja kad treba. Nadamo se, hvala lepo. Hvala i vama.